Pozovi na pan, osvježi dan. Tu se sad golub pokakao, šta bi napravio? Ja nemam pojma. Jel bi uzeo list papira? Ubio bi goluba. Ne. Ovdje, koja bi ukad goluba? Ne, ali šta bi uzeo? Da li bi uzeo list papira i sad to trljio ovako, utrljio to fino i kao, vidiš što sam čist kao, znaš ono. Ili bi to uzeo i opro. Kužiš, i sad masa ljudi hoda ukakana. Kužiš, jer je se dobro istrljala. Znaš ono, operte se, tono ljudi. To ono, se vidi ono, ovaj mislim, klip ono, na YouTube-u kad daju galebovima ovaj ricinus ovulje. Da. Da, znaš kako je, to malo povada. Tako da WC papir je se poručio. Ne, ali... E, gospod, de, ne, da, čak, čak, samo, prvo gospod na WC papir. Ne, ne, ovo je samo dio. Znaš, recimo, super mi je, ti si bio ono, prije dvije godine negdje u Velebitu na podcastu i rekao si jednu stvar koja je meni bila jasna, ali kad si ti... A što je, bio u međuvremenu dvije godine ili više nije? Nije. E, ovoga, i tad si verbalizirao si nešto što je meni bilo jasno tada. Gle, ne daj, znaš. Nema ravne zemlje tamo. E, svi, ja bi još jedan Radler ovaj, da se ne napim previše. Rekao si da je zadnji. A ne, ja više Radler. E, ovoga, i tad si nešto si lijepo si, no, ne moram, lijepo si nešto rekao, samo da. Što je meni ono nešto bilo u glavi, ali kad si ti to izgovorio mi baš bilo ono, ne postoje zalihe za sve nas. Tako je. I sad da se nešto dogodi u gradu, pa bilo... kad sam ja to govorio, pa ima to, ja to godinama govorim, pa mi kao obitelj, mi smo naučeni to. Znaš ono, nas je dosta u kući ovo ono, znaš ono, ne, prvo ne da nam se ići često u dućan, pa onda uvijek radiš nekakve zalihe, onda razmišljaš ono, u slučaju bilo kakvi nekakvi katastrofa ovog onoga, dobro imat tu nekakav period da ti možeš pregrmt, makar da udahneš ono, šta sad, znaš, ma taj gle, period. Ne da ali mi se ne postoji dućani, nemaju zalihe 3 do 7 dana, to je njima maksimalno. I sad, nek ti sutra uvedu policijski sat, što je vrlo moguće da će uvest, jer vidiš da se tako... U Srbiji vojska ono hoda, naravno. Pazi, duge cijevi, pa šta ćete pucat ljudi? Pa pucat će zbog gripe. Ingrid Atičević, Marinović, doći svoje. Učeš nekoga da se neko drugi ne zarazio. Pa vidiš da su neke druge stvari u igri. Kužiš? Pitanje kad ovo sad prođe, ako prođe sad ovaj tu period tu, što nas čeka? Ja, u drugom je valu kad se nauči na to. Ne, i sad, znaš, otkud sad za milion ljudi hrane da se nešto dogodi? Znaš, ali nema... hrane ne je problem, WC papir i kvasac, ja sam vidio. Kvasac? Da, kvasac. Sam sam WC papir, nisam znao za ovo. Da, kvasa nema, kvasa. Nema kvasa, braća se odvratilo, ali WC papir i kvasac. Znaš šta mi, drago mi je da se to dogodilo, da ljudi shvate... Znaš što je žalosno, prosto ja te prekidam. Znaš što je žalosno, da velika većina žena uopće ne zna napravi kruh. Kužiš? Znaš ono, ja gledam ono kad je bilo ono, stojiš tamo u red i onda bolje gledam mjesec, ova kupla dvopek, ova kupla tost, znaš ono što može dugo trajati. Ne znam, ja sam vidio da ljudi kupuju ove kruh, kak se zove ono za... Smrznuti. Ne, ono za radit kruh, onaj, kak se to zove? Kalup. Ma ne, onaj stroj za pekač. Kruh. Peć. Pekač kruha. Dobra stvar. Ma da, ali znaš, mislim koliko je komplicirano kruh za mjesec, pa daj. Pa dobro, ali... Korisna stvar. Ma okej, okay, ali... Nabavite pekač. Ima jedan ovaj status koji se šeri kao... nešto stilu, jedna moja fata kupila 100 kila brašna i sad svaki dan kruha kupuješ. Ne, ali znaš što sam, pokušavam sve vrijeme ovoga uletjet s tim. Činjenica je da mi je drago. Pa kad će se voziti, a ne leti. Ili obrati. Ne, znaš, da ljudi... Ili ispričat. Ispričat kao. Da ljudi kao postanu se... Ej, jebite se. Nemam psovati. Dobro, ne, kao... htio sam reći kao da mi je drago da su ljudi postali svjesni da moraš imati nekakve doma zalihe, znaš, da ne možeš biti ono prepušten, onak, znaš, iskušao sam... Ja čekao imam 40 konzervi u stanu. E, 40 je minimum je 40. Ja imam ono, ja kad odem ono, kupim ono hrpu tih konzervi, puna šupa konzerve svega i zovu ono... Cure se. Ono, plešu, samo kao pleši da vidim koliko konzervi ovo vrijedi. Da. Ne, ovoga, i... Jesi ti konzervativan onda? Pa...
E, i kužiš, dobro je imati zalihe, znaš, zato što ne znaš šta će se dogoditi, znaš, i ono, tipa, meni se ne jedeću dućan. I onda ljudi misli, znaš, jedeš konzerve, ne jedeš tortilje, znaš, ono, ali iz tih konzervi uzmiš sastojke. Ali, ali, znaš, jedeš ono wok, jedeš tortilje, jedeš takve nekakve stvari, znaš... A, ne kupuješ ono gulaš, grak s kobasicom? Ma ne, ne, kupuješ ono nekakve takve stvari koje ti mogu stajati 4-5 godina, jer je rok trajanja 4-5 godina, i u tih 4-5 godina ćeš ih potrošiti, sigurno, znaš, a, ovoga, a mogu stajati i onak ne brineš sad, hoće biti ružno vrijeme pa ću morati ići do dućana, hoće mi se htjeti ići do dućana, hoće mi se dati, znaš, ovo ono, ne, imam doma, ono, sve u redu, a rulja toga nije svjesna. Ima nešto i drugo, druga opcija, to zove dostava. Dobro, ali kako sad uvedu, policijski sat nema dostave, kako bude meča dostava? Ne, ima svugdje dostava, ima gdje su uveli policijski sat. Ali pazi, i ta dostava, ko ti garantira? Mislim, ja sam govorim koliko je cijela priča naopaka.